Ana Štajduhar Band održuje prvi solistički koncert u Pirotu. Nekadašnja pevačica grupe Tap 011 i grupa sjajnih muzičara predvođenih Nikolom Demonjom stekli su širu popularnost zahvaljujući nastupima u emisiji Veče sa Ivanom Ivanovićem. Imaju bogato iskustvo kada su u pitanju klubske svirke, ali kako ističe Ana Štajduhar, ipak najviše vole ovakve koncerte. Zapravo ovo što me čeka večeras najviše volim. Iz klubova sam pobegla, da tako kažem, pre više godina, jer više nisam mogla da izdržim taj tempo života, nije mi nekako više prijao kad sam postala majka. Ali ovakva druženja, posebno ako je leto i smo na polju, pa to je totalno po mom ukusu. Sam rekao, zabrazite put kojim se ređe ide, na to mislim, i muziku koju birate, valjda u tome uživate tu. Jeste, to je možda neki mazohizam. Jer, da, definitivno je lakše, rekla bih, ići putem koji se češće ide. Ne podilazite ukusima. A ja nekako to tvrdoglavo radim onako na svoj način i onda mi je još veće zadovoljstvo kad vidim ovako punu baštu i kad vidim ljude koji žele baš da čuju to nešto što nije u potpunosti mainstream i što nije ono što se danas najviše sluša, nego eto, neki moji ukusi, pronašla sam svoju publiku, mnogo mi drago zbog toga, naravno, očigledno ima i ljudi koji žele i nešto što nije taj mainstream. Zanimalo nas i zašto nema više njihovih autorskih pesama. Ana odgovara da je u pripremi novi album. Da, ja sam spremila zapravo čitav novi album, i baš je kompletno autorski moj, radila sam i sve tekstove i muziku, i na tome sam, Boga mi, dugo radila, onako temeljno, i bilo je jako zanimljivo iskustvo. I ono što me čeka od septembra je zapravo prezentacija svih tih pesama. U bliskom planu, u bliskoj budućnosti je snimanje za pesmu Simulacija, to će biti jedna od tih novih, sa novog albuma koji se zove Filter. Ono što su mogli ljudi do sada čuju je single Hoću Hoću, koji takođe pripada albumu, a on je nastao po zadatku, da tako kažem, radila sam muziku za seriju Popadija. Sada se radi druga sezona, tako da sam i u tom i u toj akciji radim i muziku za seriju, spremam svašta nešto za promociju novih pesama i već razmišljam o novim, jer mi se mnogo dopalo iskustvo studija i stvaranja pesama, ali baš onako po mojoj meri, bez nekog razmišljanja šta je u trendu, šta se mora, nego baš sam dala sebi onako luksus da uradim pesme kako ja zaista želim bukvalno da ispričam, jer sam, dakle, radila i te tekstove i ispričala sam neke priče vrlo zanimljive. Iako bend nije bio kompletan, a gitarist Aleksa Nenadović prvi put nastupio sa grupom, to se tokom svirke nije osetilo. Bend je pirotskoj publici ponudio brižljivo odabran set sastavljen od njihovih autorskih pesama i najvećih hitova XU pop rock scene. Nekako najbolje publika je prihvatila hitove grupe Tap 011, a najglasnije sa Anom pevala njen hit Niko kao ti. Lep koncert i prava je šteta što u dvorištu istorijskog arhiva nije bilo malo više publike.